Ovo govno si mi dao? To je da nosiš. Ovo ne da nosim ja sam, a kamoli moj rođenom bratu, a ispreće u donju ljubišme. Mnogo lepa aljina. Ovo uopšte ne liči na Da nosiš Alji. sve petama u dupe. Pa da li si ti normalan? Koji kurac? Ej, ti si zaguljan do moje. Ma nosi super. Majke ti ga nabio pičku, znam. Ti možeš da sereš, ali to ima da obučeš. Ime da bučeš. Teti ga sad. Gle paparaci šta mi radi. Don't hang my baby bitch. Slušaj ribu. Slušaj me nosonje jedan debeli. Glup si u pičku materiju, sad će da imamo napolje to da razrešimo. Pa dobro, pišu ljudi. Pederu jedan, zašto ovo dozvoljavaš? To ti dozvoljavaš. Furaj brešljoko, prdo jedna. Ko brešljoko prde, on te šljisnem sad. Ovo si ti meni smestio. Evo ga dokaz ovdje na stolu. S ove novine možeš dupe da obrišeš. Jesi to ti rekao dupe? Dupe, to sam rekao. Da ćeš, puri dođi ovamo. Stani sekula, noge ti se osušile. Ja sam rekao šta sam imao da ti kažem. A ti poljubi popa u dupe. Ajde u zdravlje.